Gde ste ljudi, dobar dan, pozdrav sa divnog Lastova. Upravo je pao jedan power nap i to se meni dešava jednom u 2 godine, a danas pričamo o spavanju. U zadnje vreme sam provalio jednu foru koja mi je popravila spavanje možda i za 30%. Želim da ponovimo neke osnove u vezi spavanja, pošto je to 1/3 našeg života i osnova oporavka, i onda na kraju da ispričamo tu stvar, tako da ostanite do kraja jer stvarno mislim da ovo svakome može da pomogne i da je jako korisno. A sada, pošto vidite da sam šlogiran, daj malo se razbudim, da nađem dobro mesto i idem u priču. Jaka priča i to dosta, mnogo bolja situacija. Oba! Evo ga drugari, našao sam si mesto, ja se izvinjam zbog ove pozadine, ali ovde nešto ostaje iza mene na celom ovom vlogu. Znaš ono kad pogledam jednog dana pa vidim sebi kakve sam pozadine nalazio. Znate i moj tefter, ovo je nova stvar, tefter za YouTube. Kada smo u priči o snu, pre svega da vam kažem da ja jako dobro spavam. Nikad nisam imao problema sa snom. Kad god da legnem, ja spavam 8 sati, da legnem u 10 uveče do 6 ujutru ili sam u 4 ujutru lego pa sam do podne spavao, uglavnom ja sam naspavan za tih 8 sati, jet lag ne postoji za mene i tako dalje. Znači uvek dobro spavam, dobro se odmaram, ipak ova fora je uspela da me unapredi i ono, baš zato imam toliku želju da je podelim sa vama, zato što mislim da mnogima može da pomogne i da je jako važna stvar. Stvarno ostanite u videu do kraja zato što ćemo baš dobro popričati o tome i ono, zapitat ćete se. Pre svega želim da prođemo neka osnovna načela spavanja. Postoji onaj video o kome smo već pričali o svemu tome, ali ajde još jednom da ispričamo tu neku celu stvar. Ovo nisam mnogo pripremao, želim onako da ispričam prosto iz glave šta volim da kažem o snu. Dosta sam to proučavao, dosta sam čitao, pa eto ajde, da ne smaram više nego da krenem sa tim. Pre svega mislim da je jako važna stvar imati svest da je spavanje u suštini 1/3 života. I sa tim u vezi da se tome jako treba posvetiti. Dakle, ne ono idem da spavam, to je nešto kada svet ne postoji, nego jednostavno treba se tome posvetiti, posvetiti se kvalitetu sna, posvetiti se kvalitetu prostorije u kojoj spavate, krevetu i svemu ostalom što možete da uradite za sebe, da ta stvarno 1/3 života koja je ujedno i zadužena za sav oporavak manje više koji mi imamo, ili barem taj dominantni deo svega toga, bude što bolji, što kvalitetniji, i time ćemo i mi biti zdraviji, bolje raspoloženi, bolje odmorni i bolje u svemu ostalom što radimo kada ne spavamo. Osim toga možemo da uložimo malo i u svoj krevet. Nije isto da li ste krevet platili 100 evra ili nekoliko stotina, ne mislim naravno da cena nužno određuje kvalitet, ali ipak treba izabrati jako pažljivo, treba vidjeti da li vam prija tvrđi, mekši dušek, kakav jastuk vam prija, kako spavate, da li na leđima, da li na strani, i od toga u suštini zavisi kakav ćete jastuk birati. Probajte da sobu provetrite i da je ohladite na 15 do 20 stepeni, dakle ne valja spavati u toplom, telo mora da se ohladi da bi ušlo u san, i jednostavno probajte to da zamračite, ili imajte dobre roletne ili imajte neke zavese koje totalno prave crni mrak. Sve ostalo što vama prija, što možete da uradite za tu okolinu dok spavate, barem kad ste kod kuće naravno, ono kad to možete da kontrolišete. Opet ne treba biti zahtevan kad ste negde na putovanju, pogotovo na ovako mesto. Zatim treba popričati o cirkadnom ritmu, ili ti ritmu kad ležemo i kad ustajemo, koji je vezan za mnogo toga, ali pre svega ono što znamo jeste da treba da ležemo što ranije i da ustajemo što ranije, zato što se tad bolje odmaramo i negde čovek je naviknut da leže kada sunce zađe, tada se luči prirodno melatonin, i da ustaje kada sunce krene da izlazi. Dakle, to je nešto što će nas da razbudi. Sada modern život nas tera da to dosta menjamo, ali što se nas tiče mi možemo tome da stanemo na put do neke mere i s tim treba ići. Uz to naravno treba izbaciti što više plavog svetla uveče. Svi gledamo u telefone, televizore, kompjutere, to možemo jednostavno da izbacimo 2 sata pre sna i da na taj način pomognemo našu prirodnu proizvodnju melatonina. Osim toga, na proizvodnju melatonina jako negativno utiče alkohol, droga, pogotovo duvanje svako veče pred spavanje, lekovi za spavanje i tako dalje. Sve vrste stimulanata jednostavno nas stavljaju u neko stanje koje mi ne kontrolišemo i onda, osim što nas tako brzo uspavaju, mi jednostavno preskačemo tu REM fazu sna, rapid eye movement fazu sna, koja je najbolja za odmaranje našeg mozga. Ulazimo odmah u taj neki duboki san gde se naravno telo najviše odmara, ali ono, treba imati celu fazu sna, treba se dobro odmoriti i imajte u vidu da je jedini način da se prirodno dobro odmorite, da prirodno zaspite, a ne da jednostavno svaki put morate da popijete 2-3 piva ili da popijete neki lek da bi spavali. Dakle, razmisli dobro o tome, ovo je veoma važna stvar, ali i sve češći problem. I onda opet dolazimo do ovih ekrana, ali i drugih stvari. To je sve stres za nas. Osim tog plavog svetla koje nam sprečava proizvodnju melatonina, dosta se stresa događa i celog dana, tako i uveče. I onda ako gledaš nešto, bez obzira da li si blokirao plavo svetlo, luče ti se hormoni, razbuđuješ se, uzbuđuješ se, pogotovo ako je nešto jako intenzivno, ako je nešto stresno. Umesto toga možeš napraviti sebi jako dobre rituale, možeš da čitaš nešto, možeš da meditiraš, da slušaš neku dobru, laganu muziku u polu zamračenoj prostoriji ili da jednostavno pričaš s nekim ili da ne radiš ništa. To je jako, jako retka pojava danas, a nama u suštini treba to vreme kada ne radimo ništa da bi sve te misli mogle da se slože u glavi. Tako da najtoplije preporučujem neke dobre rituale pred spavanjem. Uz to možete se tuširati hladnom, toplom vodom, možete napraviti neku šetnju ili tako nešto, u svakom slučaju ništa intenzivno. Tu kad kažem intenzivno mislim neki visoko intenzivni trening ili neka intenzivna priča ili tako dalje. To ostavi za sutra, ukoliko baš imaš dosta toga u glavi. Ono što ja često radim i ono što mi mnogo pomaže jeste da uzmem tefter i ispišem sve stavke koje treba da prođem sutra, sve što treba da radim sutra, i onda sam jednostavno opušten da zaspim i kažem ok, ovaj svet u kome trenutno živim me čeka sutra, sve je spremno, znam šta treba da radim, ne moram više da kružim i da razmišljam o svemu tome. Ima još jedna stvar koja nam dosta smeta, a to su dve stvari, prejedanje i nalivanje pred spavanje. Dakle, ako se najedeš neke divljači neposredno pred spavanje, vrlo verovatno da ćeš sanjati da si negde u ratu i da se rokate nekim sekirama i buzdovanima, a isto tako ako se naliješ previše vodom ili pogotovo nečim drugim, to će te terati stalno u WC-a i ta senzacija u telu će verovatno i da utiče na sam kvalitet sna, plići ćeš da spavaš i tako dalje. Sve zavisi od čoveka do čoveka, ali recimo da se tih tečnosti odreknemo sat i po pred spavanje ako smo dobro hidrirani u toku dana, a da se klope odreknemo možda i 3-4 sata pred spavanje. Naravno, ukoliko je taj ceo dan nam omogućio dobar kalorijski unos, to mislim da je jako dobar savet, ali naravno opet probajte to na sebi i vidite da li to uopšte pravi razliku. Moje mišljenje je da taj digestivni sistem, ako ne radi tim punim intenzitetom, mnogo bolje telo može da se odmori i oporavi. I za kraj, za one što ustaju kasno i nemaju pojma kako mogu da krenu da ustaju rano, jedan dobar savet, piši sebi neku motivacionu poruku na zidu. Glavni cilj u životu mi je da ustajem svaki dan u 6 tokom 14 dana. Lupam sada, ali možete sebi da napravite nešto što pri najvišem nivou svesti stvarno mislite, stvarno želite, da stavite u prioritete, i onda kad pogledaš to u trenutku slabosti, probudiš se, nije ti ni do čega, spavao si 5 sati, pogledaš to i kažeš aha, to ja želim, ne želim ovo što je sada trenutak slabosti. Tako da razmislite dobro o tome, motivišite sebe, ustanite par dana sa 5-6 sati spavanja, ležite ranije i jednostavno na taj način u nekom trenutku sve će to da se primi, krenut ćeš da spavaš ranije i onda će to da bude okej. Onda jednostavno probaj to da održiš, imaj negde na umu šta su ti ciljevi i opet ne daj sebi da se vratiš onim starim stvarima, a to je gledanje ekrana pred spavanje, gledanje filmova, dugoblenje i tako dalje. Naravno, ukoliko ti je ovo cilj, uvek i u svačijem životu postoji vreme kad je totalno opušten, kad bleji, kad ne mora ni da spava, ni da jede, ni ništa, ja to podržavam, ali postoji i ovo neko svesno vreme, neko smisleno vreme i neko vreme kada krupnim koracima grabimo ka ciljevima. I ljudi, sad sam se sklonio u hladovinu da vam ispričam ovu moju priču, šta sam provalio, koliko mi je pomoglo i zašto će vama da pomogne. Budim ti se ja par dana za redom totalno suvih usta. da pijem vodu, boli me grlo, ja u fazonu, ono, nisam osjetio to bukvalno od klinačkih dana, kao da sam dobio anginu, bukvalno boli me kad gutam, onako ne mogu da progutam, osjećam da imam rane u ustima. Jedan dan, drugi dan, treći dan, sigurno je imalo veze i sa zagađenim vazduhom u Beogradu, 100%, ali u svakom slučaju naš ono, problem je kao ne mogu da spavam totalno zatvorenog prozora, nisam navikao na to, nije mi ni to dobar fazon i čitao sam o toj stvari dosta i rekao ajde da probam. Mouth taping, dakle u čemu je fora? Disati na nos dok spavaš. Ja uopšte nisam verovao da to toliko može da utiče na celu stvar, ali onda kad sam krenuo malo da čitam o tome i da se bavim, pre svega ono što sam znao od ranije jeste da kada dišeš na nos, u suštini vazduh dobija idealnu vlažnost, idealnu temperaturu, odvaja same čestice neke koje ono lutaju po vazduhu ovako po prostoru i ne ubacuje ih u pluća i onda jednostavno taj vazduh i putem onih dlačica u nosu i svega ostalog i sinusa celog tog prolaza postaje idealan za nas, mnogo bolji, mnogo manje moraju da se umaraju pluća i 20% je jača oksigenizacija sama krvi ako dišemo na nos, što znači pluća se manje umaraju, manje se troše i što znači naravno manje moraju da se filtriraju jer su dobila mnogo manje đubreta. Onda sam ja lepo uzeo i kupio sebi papirnu traku. Kako se to radi? Dakle, uzmeš samo mali deo, na početku sam grešio i lepio sam cela usta, bukvalno onako široko od kraja do kraja i to uopšte nije bilo pametno i onda sam provalio foru da bukvalno samo mali delić tejpa i odcepim ovako, zalepim za gornju usnu i onda samo poklopim donju, dakle ovaj fazan i dole. To je to, možeš i da pričaš, može sve, ali neće usta da se otvore i u tome je cela fora. Dakle, pritisnuće ti malo onako usta, možeš čak i da se nakašlješ, možeš i da uradiš sve što ti treba, čak možeš nekome i da promumlaš nešto, znam da bi to mogao da bude potencijalni problem, ali u svakom slučaju će te naterati da dišeš na nos cele noći i ono, sledeća noć sada, pričam vam o tome kad su mi usta bila skroz suva, ono kad sam osjećao rane po grlu, sledeća noć budim se ujutru i kao grlo mi je normalno kao kad sam lego i provaljujem onda dan za danom da mi treba sve manje da spavam, da sam sve odmorniji, da se sve bolje osjećam. Stvarno je ono ogromna razlika, kao da sam ukucao neke ono šifre, kao na igrici, tako sam se osjećao u tom prvom periodu, a i sada ono, ja sam uvek spavao 8 sati i uvek sam se optimalno osjećao na 8 sati, sada mislim da je to 7, čak nekad i manje. Evo od kad sam došao ovde na Lastovo, nikako da spojim više od 6,5, delom zato što je zanimljivo, delom zato što volimo da se družimo, delom zato što malo zablejimo pa ono kasnije legnemo, ali u svakom slučaju to mi uopšte ne predstavlja problem, ali ajde, možda ovo nisu normalni uslovi, isto je u Beogradu, isto je i svuda i neki kažu 90 dana je dovoljno da primiš tu naviku, da dišeš na nos. Meni sad izgleda da ću zauvek da lepim usta, samo da mi se ne desi opet da se jednog jutra probudim tako suvo. Eto ga ljudi, ne znam da li ste čitali nešto o tome, u svakom slučaju pišite u komentarima šta o ovome mislite, pogotovo kada probate, veoma važna stvar, kupite sebi papirnu traku, dakle nikakav duct tape, ništa sa mnogo lepka. Ova papirna traka u suštini ja ne znam zašto služi, ali ono za ovo je idealna, nema ni mnogo lepka, ja nikad nisam osjetio da mi nešto ostane lepak na usnama. Pazite kada skidate sa usana da ne iskidate usne, nego onako polako iz ćoška pa na stranu, izvalit ćete sve naravno kada par dana probate. Želim vam stvarno da vam ovo uspe i da vam mnogo znači u životu i da kažete da se nešto promenilo zahvaljujući tome, meni stvarno jeste i siguran sam da još nekome može pomogne. Vidimo se ljudi, hvala na pažnji, probajte ovo, baš sam optimista u vezi ovoga. Ćao, vidimo se!